jako cool. Jesu li čula taj zvuk? Jesu to nas zatvorili? Ajoj, u pomoć! Zaglavili smo se ovdje. Niko nas neće čuti. O, Kristi, vidiš šta je tamo? Neke sefove? Možda će negdje biti ključ od vrata? A gdje naći ključ od sefa? Šta je to tu? Wow, Kristi, ova kutija sa crtežom ključa? Ovdje sigurno mora biti ključ od sefa. Phoebe, ova kutija je roze, kao ja. Pokušat ću da izvadim ključ. Nadam se da tamo nema ničeg strašnog. Podsjeća na pesak. Phoebe, ovo su crvi. Ne, samo ne to. Fuj, kako gadno. Ja više ne želim da stavljam ruke tamo. Odvratno. Dobro, radi naše slobode. Izvadit ću taj ključ. Gde si? Pronašla sam ga. Hajde da što pre otvorimo sef i izađemo odavde. Dobro, šta će biti unutra? Torta? Stvarno? Ključa nema. Jao, tako si smešna. Dobro, barem je ukusna. Wow, ovdje se još jedna kutija pojavila. Sad je plava. Kristi, pogledaj. Dobro, sad je red na mene. A nadam se da tamo nema crva. Plašim ih se. Nešto čudno je ovdje. Neke loptice. Šta je to ispalo? Ovo su Orbis kuglice. Dobro je. A evo ključa, svaka mi čast. Otvaram plavi sef. Unutra sigurno mora biti ključ. Gde si? Šta je ovo? Ajoj. Neki plavi prah. Sad sam sva prljava. A zašto se ti smiješ? Ne želiš da i ti postaneš plava? Ne, ja volim samo roze. Dobro, sad ću pronaći ključ i izvaditi nas odavde. Nešto čudno ovdje? Majko mila, ovo su pileće nogice. Izvini. Dobro, moram izvaditi ključ ili ćemo zauvek ostati ovdje. Evo ključa. Phoebe, pogledaj kakav lep roze ključ. Sad ću odmah otvoriti sef. Šta me čeka unutra? O ne! Fuj, šta je ovo tako gadno? Sva sam u nekoj peni. Fuj! Baš si smiješna. Nova kutija. Moj red je da nas izvučem odavde. Moje ruke su srećnije od tvojih. Šta je to? Kako gadno. Podsjeća na plave bale. Jao. Evo imamo ključa. Odlično. Ovaj ključ sigurno odgovara plavom sefu. Hajde da vidimo šta je unutra. Opa, konopac. Šta? Šta se to sipa na mene? Ja, ovo je neka plava farba. Užas. Boje, lepo ti stoji plava boja. Šta? Jao. O ne. Koliko boje? Phoebe, zaustavi to. Zašto si otvorila sef ti, a ja moram da patim? Lepo ti stoji plava boja. Wow, Kristi. A sada i roze kutije. Brzo pronađi ključ. Dobro je da sam čista. Sad ću izvaditi ključ za nas. Šta je ovo? Neka kutija? Ovo ličina komad želeja. Treba ga prelomiti. Unutra sigurno leži ključ. Da, znala sam. Uspela sam da izvučem ključ. Sama. Sad ću otvoriti sef. Unutra sigurno će biti ključ od vrata. Je li ovo pištolj? Verovatno za vodu. Cool. Phoebe, ovo ti je za plavu boju. Eto ti. Ovo nije ključ, ali dalje cool. Kristi, prestani. Sad sam skroz mokra. Eto i tebi. Baš si bezobrazna. Tamo je nova kutija. Ja neću ići. Dobro. Sad ću pronaći ključ. Wow, postala sam suva. A šta je unutra? Ovo je neka gadost. Dobro, moram da se skoncentrišem. Šta? Oči? Čekajte, oči od želeja. To je ukusno. Divno
što pre da pronađem ključ. O, evo ga. Kristi, našla sam ga. Odmah ću otvoriti sef. Šta me ovdje čeka? Jao! Kristi, nije mi dobro. Kakva noćna mora? Phoebe, jesi li u redu? Hajde, dođi sebi, ustani. O, nova kutija. Sve ću rešiti. Više me ništa ne plaši. Šta bi moglo biti tu? Nešto čudno. Treba proveriti. Ovo su roze bombone. Super, mogu ih pojesti. Baš sam gladna. Sigurno ću pronaći ključ kad pojedem sve bombone. Kako su ukusne. Super. Da. A evo ga ključ. Idem da otvorim sef. Hej, Phoebe. Skloni se od mog sefa. Šta me ovdje čeka? Da vidimo. Wow, sladoled. Super. Odmah ću sve pojesti. Šta? Ne, Phoebe, neću da delim s tobom. Ovo je roza sladoled i samo je za mene. Da. Šta je? Hajde, zatvori usta i idi pronađi ključ. Dobro. Možda će unutra biti nešto ukusno što ja mogu da pojedem. Samo da nije nešto odvratno. Šta bi ovo moglo biti? Na dodir nije loše. Liči na pesak. Evo ključa. To je bilo brzo. Već sam postala profesionalac u pronalaženju ključeva. Odmah ću otvoriti sef. Šta je unutra? Wow, Coca-Cola. Pa još je i plava. Hoćeš? A ja neću da ti dam. Ti mi nisi dala sladoled, neću ni ja tebi. Baš ukusno. Ne, to je moje. Tu je još jedna kutija. Mislim da će tamo biti ključ od posljednjeg sefa. Šta je ovo? Nešto mekano i sa ušima. Dobro, pokušat ću da pocepam to. To je glava ogromnog želemedveda. Čudno, gdje je ključ? Da, našla sam ga. Phoebe, uspjela sam da pronađem posljednji ključ za nas. U tom sefu sigurno će biti ključ. Da, evo ga. Znala sam da ću nas spasiti. Hajde što pre da otvorimo vrata. Svaka ti čast. Wow, kako lepo. Uspjeli smo. Hajde da izađemo odavde. Otvori rešetku. Da, uspjeli smo. Bežimo odavde.